Srbiju. Ono što želim da kažem kao dodatak svemu već rečenom, a zaista je rečeno sve što je trebalo da bude rečeno, jeste da smo mi, i toga treba da budemo svesni, prethodnih godina, posebno u poslednje dve godine, doživeli velike nacionalne tragedije, a ja ću nabrojati tri koje su presudno uticale na stanje u kome se mi danas nalazimo. Prva je da je srpski narod po prvi put u svojoj istoriji, a to nije mali greh i nije mala katastrofa, pre godinu dana po prvi put u svojoj istoriji glasao za izdaju i za izdajnike. I to svojom voljom. Druga, uprkos svim objektivnim okolnostima koje mogu da budu izgovor da je tu bilo medijske torture, izbornih krađa, svih vrstava drugih potkupljivanja, ucena, pritisaka i mašinerije uništavanja ovoga naroda, ipak je narod u jednom trenutku rešio u određenom procentu da glasa za izdaju izdajnike. Druga tragedija koja nam se desila, ta vlast formirana na izdaji, ta vlast formirana na kršenju svih predizbornih obećanja, vlast koja je promenila svoju ideologiju, svoje vrednosti, koja je izdala sve što je mogla da izda i koja sada rasprodaje sve što je ostalo da se rasproda u Srbiji. Ta vlast je, i to ovde svakako u Kosovskoj Mitrovici moramo da konstatujemo, direktan saučesnik u stvaranju nezavisnog Kosova.